Imunitet je sposobnost organizma da se odbrani od infekcija. Na to utiče genetika, ali i stil života. Za što bolji imunitet važna je svakodnevna fizička aktivnost, ali i pravilna ishrana i redovno unošenje tečnosti. Ujutru se budimo u stanju blage dehidratacije. Ujutru odmah treba da započnemo dan sa jednom velikom čašom vode, a ja bi preporučila mlaku limunadu za početak jednog radnog dana. Naša ishrana treba da se zasniva na žitaricama i to na integralnim žitaricama, ali najvažnije u našoj ishrani naravno su voće i povrće. Jabuke i citrusi treba da budu svakodnevni deo naše ishrane. Da li u njima ima najviše prirodnih vitamina? Tako je, vitamin C pre svega. Vitamin D se nalazi u namirnicama životinskog porekla više, pošto je on rastvorljiv u mastima. Pa bi trebalo da jedemo masti životinskog porekla, ali tu bi rekla da treba da se ograničimo na ribu pre svega, koja nije kalorična. Treba da se ograničimo na belo pileće meso i na posnije teleće meso. Jačanje imuniteta i kroz uzimanje vitamina D i C u obliku suplemenata, ali i drugih vitamina i probiotika, preventivno i pre, ali ukoliko bude infekcije i posle toga. Potrebno je da unosimo i magnezijum, svakog dana 10 do 15 mg i ja toplo preporučujem svakodnevni unos po jedne kapsule probiotika koji štiti naša creva i naseljava ih praktično dobrim bakterijama. Znači, probiotik štiti naša creva koji su najveći imuni organ u našem telu. Probiotik se, dodaje Vidanovićeva, uzima svakog jutra tokom 2 meseca, posle čega je neophodno napraviti pauzu od mesec dana.